Poštovani ljubitelji dobre zabave, dobrodošli. I ovoga puta tu smo zbog vas. Gledate najnovije izdanje emisije Talk Show. Kao i uvek na samom početku, otkrićemo vam ko će se večeras družiti sa vama. Eva Ras, glumica, književnica i slikarka. Dobitnica je mnogobrojnih književnih i filmskih nagrada u zemlji i u inostranstvu. Bila je učesnica treće sezone Realitya Farma. Nebojša Neša Lutovac, pevač. Rodom je iz Crne Gore. Bio je narodni guslar i osnivač društva Vuk Karadžić. Njegova lična karta je pesma Mostovi na Morači. Katarina Kovačević, pevačica. Iako je na samom početku svoje muzičke karijere, već je pronašla svoje mesto na estradnom nebu, a pesmom Hajde nazdravi bivšoj ljubavi osvojila je mnogobrojnu publiku. Ivan Kukolj Kuki, pevač. Na muzičkoj sceni od 1994. godine. Jedan je od naših najtraženijih pevača u dijaspori. Ima dvoje dece i lepa brak, a kao mlad maštao je da postane pop. Vladan Savić, pevač. Muški vokal Magla benda. Mlad, veseo i daje posebnu energiju bendu. Miljenik je ženskog dela publike. Magla Band je bend koji pravi sjajnu atmosferu na živim nastupima, a svirali su na čuvenoj svadbi Severine i Igora Kojića. Vidjeli ste i ko su naši večerašnji gosti, dobro mi došli. Lepo došli. Drago mi je što ste me našli. Biće ovo jedna lepa emisija, sigurno sam u to. A još će se neko pobrinuti za to, a to je naš par nepar bend koji slušamo na početku. Jedan aplauz. Oh,
Beše to Par Nepar Band, a ukoliko želite da ih kontaktirate, internet stranica www.parnepar.com ili broj telefona 064-242-0288. Oni će se družiti sa nama tokom cijele emisije i pobrinuće se za dobru atmosferu. Hvala vam. A mi prelazimo i na naše aktuelnosti. Eva, dobro mi došli. Hvala. Kako ste? Pa, baš sad pričamo dok smo dolazili kako svi gledamo Belu lađu i kako se divimo Lanetu Gutoviću i prosto desilo se čudo. To sad ne znam koji put se reprizira, ali da. Nikad aktuelnije nije bilo nego što je sada. Zato što ima sve vremensku temu obrađenu, ali tako? Nije, ne samo zbog toga, nego je Siniša Pavić genijalan, da to u stvari nije serija, nego je satira ovog vremena, a nema veće glume nego da glumci igraju u ovo vreme, mislim. To je kako je sarađivati sa njim, sam ja, da ste vi sarađivali? Pa on je u životu čovjek sa svim drugačiji, ali baš zato je i grandiozan glumac. Ali kako narod to voli, da vi sad pitate šta ja radim, ja radim hiljadu drugih stvari, ali ništa nije važnije nego da igram babu na kopilče. Mislim, to je. Evo, šta je još kod vas aktualno? Pa, da li se sprema nekada? Radim u Makedoniji, snimam kod jedne rediteljke koja ima 23 godine, a ja 4 puta više, tako reći. I prošle godine sam sve radila sa mladim ljudima, ali tada su 3 moja reditelja imala onoliko godina koliko ja imam. A sad je ona jedna i ja sam starija nego 3 puta od nje. Ali jako je to lepo. To je njen prvi profesionalni film. I baš sam radosna što je mene odabrala za babu. I uopšte, od kad sam postala baba, vidim da se snimaju filmovi i o babama i da ti filmovi imaju mnogo i uspeha. Prošle godine sam gomilu nagrada dobila i ja i film. Znate šta jedino mi nije drago? Da avion za Skopje ide ujutru u 3:30. To mi je toliko rano da ja ne znam kako ja uopšte dogiljam do tamo. U svakom slučaju stignete sveži, odmorni i orni za rad, kad god da leti taj avion. Pa ne, stalno idem 2 dana ranije jer inače ne mogu da se saberem. To je strašno, mislim. Pa kada će taj film biti kod nas prikazan? Pretpostavljam da će filmovi, prvo biti u Makedoniji. To je, filmovi više nisu uopšte značajni. Gde god da se prikažu, vidim sad će da dodeljuju Oscara i vidim da ni to više nije važno. Ne, znate, cijela planeta, sve se promenilo. Da ova nova era, digitalna ili ne znam kako da nazovem, androidna ili smart telefonska, je potpuno drugačija. Da to što još neki nostalgično, pa ja za jedan minut da igram babu na Šojićevo kopilče volim više nego 10 filmova. I publika također, da i ja sam i publika. Da, mislim, to je prosto drugo vreme i sad je vreme televizije. Jer vi vidite da ove turske serije imaju po 400 epizoda i ja se molim Bogu ili da umrem ili da dobijem ulogu u jednoj seriji koja će imati 400 epizoda. Bravo, evo. Kuki, šta je kod tebe aktualno? Pa, kod mene radi se puno, putuje se stalno. I ja sam imao strašne pehove, kao što gospođa kaže, sa letovima, na primjer. Sad skoro sam putovao za Cirih, pa kasnio je avion iz Beograda. Imao sam let iz Ciriha za Lugan. I onda sam zakasnio za taj avion. Pa sam čekao posle u 9 sati za Lugano, pa seo na avion i taman, pa da se spusti u Lugano. Bila je neka mala magla. Pilot je rešio da se ne spusti i odem za Milano. I onda sam putovao od 11:30 do 11:30. U 11:30 sam bio u Belinconi na Tezgi. Morao sam da platim taksi iz Milana. Ne pitajte mi ništa. Puno se radi, to je najvažnije. Malo smo
bolesti malo zbog... Malo se zarađuje. Pa malo se zarađuje u odnosu kako je bilo nekada. Taksi je skuplji nego taksi je mnogo skup. 200 franaka od Milana do Belincone, to je nekih 80 km. I tako, radim na tome da uradim dve pesme sad, Struja i Vicipiripi iz Novog Sada će da mi to urade. Pa se nadam kad budem ono fit, baš da ne budem imao muke sa sinusima, sa nazebom, da to snimim, a ujedno uspjet ćemo da radim. Pa vidjet ćemo. Lepo. Nešo? Pa dobro, to je sličan milje. Dobro, ne mogu sad baš nešto da se pohvalim sa nekim preteranim poslom, ali dobro, živi se, dobro je. Nisam odavno snimao, ove godine sam planirao i ja da izbacujem nešto novo, pa ćemo da vidimo. Kakve će to biti pesme? Da li će biti jedna ili više? Ne, više. Više? Pa, malo ću ja, nešto sam odlučio, pošto uporedno pevam dobro i jugonostalgu i pop rock, kao i narodnjake, nešto malo i na tu stranu da se okrene. Lepo. Pa dobro, bar jednu, dve pesmice, pa ćemo vidimo šta će to da bude. I kako će da prihvati publika? Pa, navikli su nekako onako kod tebe na tradiciju? Pa dobro, kod mene je bio onaj starogradski zvuk sa prostora Crne Gore, Raške oblasti ili ti Sandžaka, kako to možemo da kažemo. Ono nešto šta je radila svojevremeno Ksenija Cicvarić, to su ta neka nasleđa i tako, mm-hmm. Na to je naviknuto sad. Znači, prava starogradska pjesma sa tih prostora. Mada, ja se nikad nisam deklarisao kao, neko kaže, crnogorski pjevač ili pjevač, ja sam univerzalan, pjevam sve živo, znači, a to što su Mostovi na Morači izašli u prvi plan, to je metafora jedna koja označava i mjesto mog odrastanja i rođenja, ali u principu ja sam čovjek kosmopolita i naravno radi se sve i tako, znači u planu je nešto novo, jer stvarno odavno nisam snimao ništa. Jeste. E pa lepo, drago nam je da nešto novo. Ništa ja ne očekujem revolucionarno, samo eto da podsjetim ljude dobre volje da i dalje radim isti posao. Lepo. Čim budu pesme gotove i Kuki i Nešo kod nas u studio, to već znate, ne treba da upomislim. Katarina? Pa evo, kao što je Kuki rekao, ovaj protekli period je bio radan i naredni period je radan. Spremam jednu novu pesmu, malo dok nađem vremena između tog rada da mogu da uđem u studio i eto, to je to, zakazane tezge. Kako će biti pesma? Brže, sporije? Pa bit će nešto, ne mogu da otkrivam ništa. Kod tebe smo navikli na neku dinamiku, temperament, da će biti da, nešto sporije? Da, bit će nešto. Biće isto tako? Da, bit će nešto tako. Ostaješ dosledna onome što se pokazalo da valja? Da. Ostaje malo nešto drugačije, neće baš biti isto kao ovo ranije, ali do sada, kome sam inače ja volim da pitam kolege i volim da pitam običnu publiku, obične ljude šta misle o toj pesmi, do sada kome god sam pustila demo snimak pesme, svi su bili oduševljeni, tako da ja se nadam da će da bude u sljedećoj emisiji kad budem došla kod vas, valjda će napokon biti nova pesma. Lepo, onda će pevati tu novu. Tako je. Lepo. A da li u planu možda neki spot? Prvo da završim pesmu, pa ćemo kad onda... Kad bude gotovo. Tako je. Za tu novu će biti. Tako je, ja se dobro. Nadam. Eto, bar si nam nešto otkrila, pošto pa si taj novita. Dobro. Pa lepo, Vladane, dobro nam došao. Ti si sam, svog benda nema sa nama danas, ali mi ih pozdravljamo ovim nema, putem. Nema, oni uživaju, spremaju se za radni vikend, evo ja sam došao. Lepo, šta ima novo? Veliki pozdrav svim gledalcima, pre svega. Šta ima novo? Ima svačega, spremamo novi album, odnosno prvi album u izdanju Grand produkcije. Osam pesama, osam spotova, tako da smo se baš prepotrudili i bili smo baš vredni. Spremili smo taj materijal, pri kraju smo, ostalo nam još jedan spot da snimimo, da se fotkamo za album i Dobro, mi sada gledamo spot, je li tako? Nećemo playback jer nisu momci. Gledamo spot, ono što je ranije bilo, neka me dozore. Ajde mi da uživamo da ne bi ja pevala, ali to će biti opšta katastrofa. Magla Band.
Neka, neka me iznesu, ne znam ja adresu, vozi bilo gde. Ne valja ovaj dan, ne valja ova noć, ništa mi ne ide, drugovi u pomoć, a sreću smo delili, o deci maštali, o rominge plaćali, kad smo se rastali, ko je kome tu bio sve, i ko pati što on drugoga nema, neka, neka me do zore, nek splavovi gore, gore celu noć. Pitaju, da li bi ponovo, teško je bez tebe, teško ko olovo, a sreću smo delili, o deci maštali, o rominge plaćali, kad smo se rastali, ko je kome tu bio sve, i ko pati što onog drugoga nema, neka, neka me do zore, nek splavovi gore, gore celu noć. Dođe smo i do tabu teme, ovoga puta pričat ćemo malo i o porocima. Katarina, imaš li ti neki porok? I ako imaš, šta je to, otkri nam tajnu. Moram da kažem. Moraš, aj. Kao da je nešto strašno. Cigarete su mi porok i u poslednje vreme mnogo volim da jedem. Mislim, strašno. Znači, u zadnje vreme imam otvoren apetit, što si vidi po meni, malo sam se ugojila. Tako da, krećem u teretanu 100%. A cigarete kada ostavljamo? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Verovatno kad kažem neću više, onda ću ih ostaviti sigurno. Da. Ne pušim puno, ali da, cigarete, jedno 5 cigareta dnevno. Neki me pitaju, a zašto i tih 5, ali... Ek sad 5. 5, da, ozbiljno. U šaljivu se smanjuje, ali dobro, nije jako strašno. Znači ne 10, znači do 10 sigurno ne dođem, znači to 100%. Dobro. Ali dobro. Vladane? A šta se podrazumeva pod porokom? Sve što ti misliš. Cigareta, da? Narkotici, alkohol... Hrana sa hranom nemam problem, to se vidi to na meni. To se vidi, blago tebi. Blago tebi. Cigarete ne, narkotici naravno ne. Po neki put alkohol kad radi, malo me opusti, onako, to mi je nekako kao narkotik.
mislim ono kao... Gorivo za tu energiju. Pa da, gorivo, pošto primetio sam ono kad su drog, neke kolege malo po tim gasom, onda vidim da su u nekom spidu, meni je dovoljan alkohol, tako da popijem jedan dupli viski i to mi je sasvim dovoljno. Kladionica ništa, kockanje ništa? Ne, kakvi, ne pratim sport, kocka nikako, ne znam ni da igram, nisam nikad naučio te aparate, niti me zanima. Dobro, nije strašno. Nešto? Isključivo nekada ako malo više se popije, ako je baš prijatna atmosfera, društvo i... Inače, duvan sam bacio pre 16-17 godina. To mi je bio najstrašniji porok, jer nije sam se ja zaustavljao na 5. 5 do 10 čak kažu stručnjaci da i zbog nekih hemijskih procesa u organizmu da nije to loše, 5-6 cigareta. A ja sam pušio boks 3 dana. Znači, ja sam bio armirač. I ja sam pušila tako. E. Isto sam i ovo prestala. Ovo drugo, šta znam, ozbiljan sam, oženjen sam, mada uvijek volim da vidim lijepo čeljade žensko. Ako je to. Drugo, kocka me ne interesuje. Dobro, dok god se samo gleda, nije strašno. Samo, sve moje pare ćemo popiti, pojesti ovako u zezanju, ali na kocku ne dam ni dinar. Pametno, dobro. Evo, i vi ste rekli da ste toliko mnogo pušili. Sve sam probala i ništa mi se nije dopalo i tako da možda mi je jedini porok da kad ima tako živog orkestra negde, onda volim da mi pevaju što ja volim da slušam i da ih plaćam. I to sam već mnogo puta pričala, da sam srela Feliksa, violinistu, koji je još gori od mene. On na ozbiljnim koncertima zarađuje ogromne pare, a onda odemo u neki bircuz i Feliks Lajko i ja potrošimo sve. I jednom smo tako bili u Subotici u nekim vinogradima, na kraju sveta, nigde kuće, nigde ništa. I orkestar nam je svirao i ja u jednom času se ipak saberem i kažem Lajku, Felikse, ajde da idemo. Kaže, što da idemo? Pa kažem, imam još samo 600 dinara, nećemo moći do Novog Sada. A on kaže, ne, prvo ćemo potrošiti i tih 600 dinara i onda ćemo da idemo. A šta je to evo što volite da čujete za svoju dušu? Pa, strašno volim tako neke stare pesme i prosto, ne znam šta, to se setite kad ste tamo, kad sviraju ovo, setite se onog, pa onda se setite onog, pa hoćete ono i sad ovako na suvo ne mogu da vam kažem šta bih mislila. Se mora da bude mokro. Kuki, ima li nekog poroka? Pa, porok kao i svi koji su muzici, ne možete da odolite da se malo ne popije. Neki se put, Boga mi to i pretera. Jer gde god odete, svi piju. Znači, svi piju, to je tragedija. Ali Kuki, i kad ja, na primjer, ne pijem, sedite sa mnom i vi pijete. Bravo. Ja imam prijatelje koji, na primjer, Ako ne piješ sa njima, imaš veliki problem. Oni te maltretiraju, oni te provociraju, oni sve. S tim što ja, na primjer, od žestokog volim Carlos 1, to je jedan konjak, jedan predivan konjak, i volim Jack Daniels pomalo. A moje piće je vino i pivo. Tako da sam u zadnje vreme, nekih meseci i po dana bacio, rešio sam da ne idem više, društvo oni zovu, sve to, ja kažem, bolestan sam, bole me sinusi, ne mogu da idem, tako da je alkohol taj ovako malo, naročito zimi, kad su slave, kad je jaka hrana, tu nema kraja. Tu nema kraja. Pa i ta jaka hrana spada u poroke nekako, kad preteram učinu. Pa, znate kako, ja jaku hranu volim, naročito ovu vojvođansku. Vojvođanska kuhinja je
Pihti je... Za mene broj jedan. Ono što ne, jede ljuto, u... pikantno. Mm-hmm. Pihti je što mu pojao čirko. On je mason, a ovaj će mu pojede jaja, nema ništa. Govorimo o Šojiću. Tako da je alkohol tak, taj neki porok u koji bi se ja mogao da uklopim, ne sad u nešto u obilnim. Ali eto, kao prijatelji, naravno. Ali ja nikad nisam razumela kako alkohol vole. Ja sam sve ma, isto pila alkohol, i probala, ali taj Daniels što Alger, pijete, oni ko buba švabe ma, da pijem. Gospođa... Pivo mi je gorko, rakija mi ljuta, a oni nije. To vole. Posle četiri, vino mi je šest. Kiselo, ono sirće. Mislim. Najlepše od svega je vino. Voda, verujte. Voda je najlepša. Nešta nije lepša od vode. Ali vode, vina su, vode, vina su, vode, vode. Jel reklamirate vodu? Vina su u umerenim količinama hrana, zdravlje. A i čovjek i zdrav. Meni je kiselo. Verujte. A kad nije kiselo, onda mi je bljutavo. I čovjek je... Da sve sam probala i, vas, i ne razumem kako vi to volite. A je, čovjek je... Čovjek je, da. Čovjek je od početka, da kažemo, ono, homo sapiens i ranije, ali ajmo od homo sapiensa. Prvo što je čovjek napravio svojim rukama je vino, pa posle hleb. I pogotovo crvena vina, odnosno mi u narodu kažemo crna, zašto se i kad se ide i u crkvu, sve, to je personifikacija Isusove krvi. Znači, to je, ali to je nešto... i pre Isusa je bilo Isus, vina. Da, pa kažem, i sve to stoji, ali meni je dalje kiselo kao ali kako, ono što najmanje volim kad popijem pola čaše, da mi se kolena oduzmu, da ne mogu da govorim, pa kako to mogu da volim? Dobro. Ali vi također, vi... Pusti to posle. Ne, to je prvi udar, pa posle on napravi se priča tu da uži. Ali, ima ona pa stara, prosto... ima ona stara za vino, kaže... Aj ti, druže, stići ću te ja. Aj ti, druže, na scenu, mi ćemo te stići, uživamo u Leptirici. Aplauz za Kutija. Laži, nepravda i bez Leptiricu
poslednji ples. I kako mi je niko neće znati, tu igru odigrat ću po svom. I dok igram neću tugu što me prati i sreću što mi ne poznaje dom. I dok igram neću tugu što me prati i sreću što mi ne poznaje dom. U rubrici Moj stav ovoga puta govori glumica Dragana Mićalović. Pa da pogledamo. Pa moj stav generalno u životu je da moramo pre svega biti iskreni, da moramo poštovati pre svega ljude oko nas i da moramo voleti sebe da bi nas voleli i drugi, a onda da bismo i mi ostale voleli. Čuli smo i videli Draganu, malo ćemo sada to i da prokomentarišemo ovde u studiju. Nešo, vaš komentar? Pa šta da kažem... Sve je rečeno... Voli sebe, poštuj sebe, je li to uvek tako da, pa, da onda baš, i drugi poštuju? Pa ne baš da se preteruje, u, da ne budemo narcisi, ali onaj neki kao što je sebe on gleda u ogledalu. Ali naravno, kod mene u Crnoj Gori, u mom odrastanju, postojala je jedna izreka koju sam zapamtio dobro. Kako te kuća prati, tako te selo sreta. Znači, u svakom slučaju sebe i svoju porodicu treba ceniti, poštovati i tako izlaziti u narod. Sve što je rečeno, naravno, stoji svaka čas. Treba poštovati prave, krucijalne ljudske vrednosti i tako izlaziti u bijeli svijet. Ali ne znam koliko je to danas... popularno, koliko je to danas isplativo. Vaspitavati decu da budu poštena u možda jednom možda tužno ili jako da kažem amoralnom univerzumu. Ali moja će djeca biti sigurno vaspitana na taj način da poštuju i sebe i drugoga, odnosno, evo, citirat ću jednog pjesnika koji se opismenio u 65 godina iz Crne Gore, Marka Miljanova. Znači, primjeri čojstva i junaštva. Primjeri čojstva i junaštva. Znači, šta je čojstvo? Kad braniš drugoga od sebe, a junaštvo kad braniš sebe i svoju porodicu od drugog. Znači, čojstvo je kad braniš drugoga od sebe. I on je tu i od 52 primjera čojstva i junaštva, pošto se živelo u tursko vrijeme, znači, on je 30 primjera naveo šta su radili Turci ili ti muslimani, a samo 22 šta su radili pravoslavni Crnogorci ili Srbi, kako ćemo ih nazvati. Znači, više prostora dao protivnicima protiv kojih se borio cijel život. Znači, pokazao se na djelu. A vi ste sad naučili naše gledalce da nikad nije kasno da se opismene, ali tako i da postoje drugi? Nikad, evo, nikad nije kasno. Kuki? Pa naravno da nosi se iz ovaj kuće sve od oca i majke. Treba biti iskreni, pošteni. Naprimjer, ja sam čovjek koji veruje u Boga i vernik sam i idem tom logikom da moram da budem iskren, častan, pošten, jer kad dođe vreme za naplatu, onda je kasno. Mnogi ljudi rade svašta, ali kad dođe tama, onda nema spasa. Znači, treba dobro paziti u životu šta čovek radi, šta čini, jer svemu dođe kraj. Tako da treba biti iskren, treba biti pošten, ne treba prema drugim biti
nepošten, da varaš, da kradeš, da otimaš, ali na nesreću mnogo je više ljudi koji veruju u tu drugu stranu, da lako dođu do novca, da lako prevare, da lako... Ali ja idem nekom logikom bolje da varaju mene, nego da varam ja. Nekako mi lakše. Jer se ba otvori put na neku, na nekoj drugoj strani gde čovek i zaradi i bolje prođe sve. I uvek sam za to da čovek bude iskren i pošten. Pa kako mu bude? Lepo. A naravno, Bog to vidi i on će to da nagradi sigurno. Jer vladika Nikola je kazao, neka ga vidjet ćemo mu kraj. Jer kraj se vidi onda ko je šta radio i kako je radio. Jeste. Treba biti pošten. Pa ja ne znam da li sam od uvek bila kreten ili sam sad kreten od kad sam ostarila, ali ja ne umem tako da gledam na život, da može život da stane u tako parole. Šta znači biti iskren? Iskreni ste onoliko koliko to vama ne šteti, da se poslužim i ja primerom kao vi, da uzmemo Dostojevskog Zločin i kazna, jer ja sad treba da izađem i da vičem ja sam baba, dođi ubi me, da. Jer sam ja sad ona baba. Kod Dostojevskog je kao važan Zločin i kazna, a ja sad od kad sam ostarila sve mislim da uzmem njegovu knjigu i da napišem ponovo, ali iz ugla babe koja je ubijena. Mislim, jer prosto on je pola knjige napisao, pola mu fali. Jer ona baba je tamo najglavnija, a o njoj je najmanje. Šta je njoj bilo i kako? Ali to je, zato sam navela taj primer, što učiti decu da budu iskrena, to treba za porodične prilike, a inače on će biti potpuno nezaštićen u svetu ako će frontalno, otvoreno, kaže ja imam 600 dinara, a ovaj kaže ajde da potrošimo i onda da šipči peške kući. Da prosto život je mnogo jači od parola, da iz trenutka u trenutak mi moramo da se prilagođavamo, da ako treba, i sve se svodi na to što ste vi rekli, da spasemo sebe. Tako je. Da nema druge. Moramo paziti sa kim se družimo. A ono, čovjek mora da odabir. A u školi nas isto stalno uče da znamo ko je šta napisao, ko je šta rekao, ko je šta otkrio, a umjesto da nas uče da budemo srećni. A ja mislim da je to najvažnije u životu, da budemo srećni. A onda kad vi imate taj cilj da budete srećni, onda vidite da uopšte nije važno da budete ni glumica, ni pevač, ni da ste bogati, ni da ste siromašni, da je sreća nešto jako jednostavno. Ali od svih ovih filozofiranja, poštenja, pameti, budi vredan, malo pre kad smo pričali o porocima, ja nisam smela reći jer to se kao ne broji u poroke. Ja sam toliko lenja i to je najjača moja osobina. A koliko toga sam uradila u životu uprkos tome što sam lenja? Šta bi bilo da ja nisam lenja, mislim. Pa ne, takav je život, da nema jedno, ko bi rekao da jedan lenj čovjek napiše 20 romana. I odigra toliko uloga. Ali to je prosto, ja sam bez obzira lenja i to je Bog tako odredio da budem lenja, jer bi se inače popela na glavu svima na planeti. Ovako umereno, samo na Balkanu, u Beogradu, da, tako manje. Talasa mi. Lepo, kraj. A kada smo već videli Draganu Mićalović, ona i njen otac Dragan Mićalović su nedavno bili i pustili smo ona i Incrca. Da, igrala sam sa njim i obožavam njihovu porodicu i ja se isto slažem sa njom da to tako treba. Ali, to nije tako.
Tačno. Da, ja samo tačno. Toliko imam da dodam, yes. Da je tačno, to drugačije. Samo da dodam još, pošto ste spominjali Belu Lađu, da je taj stvarno čuveni ranč prokletih srećni ljudi, isto neizostavan i sve vremenski, yes, da će uvek biti aktuelan, kao i Bela Lađa o kojoj smo pričali. Ali bilo nam je drago da vidimo Lađu. I... Bela Lađa je posao. Više volim. Da. Ali nam je bilo drago da vas vidimo i u tom insertu koji smo pustili kada su oni bili. Da. Katarina, Vladane, evo sad će prvi Vladan da nam ispriča. Ne, prvo. Ajde ti sad. Ja. Draganu poznajem nekoliko godina, iz Istog smo kraja sa juga Srbije, ona iz Laskovca, ja iz Kuršumlije, tako da se jako dobro znamo i ona je iz jako dobre porodice, jako lepo vaspitana, narcis je, ja sam narcis, tako i treba. Bravo, Dragana. Ja, jako smo dobri prijatelji i mnogo dobro je poznajem i dobro, ona je malo sad pred kamerama malo rekla, verovatno i ona malo i preterala, ali sve u svemu iz dobre porodice i mislim da to i misli što je rekla. Dobro, sve u svemu, da li si ti iskren, pošto je ona rekla da treba biti iskren? Pa da, ja se trudim da ne lažem. Zato što ne znam da slažem, tako da uvek radim prave stvari, da ne moram da slažem, tako da ispada da sam iskren. A da li si do te granice iskren da znaš da će neka istina nekog povrediti, a ti mu ipak kažeš da ti mu da. Da, ja sam uvek potpuno iskren, nemam nikakav problem da bilo kome kažem ono što mislim. Dobro, lepo. Katarina? Pa posle svih ovako lepih priče, šta reći? Mislim, slažem se podjednako sa svima. Prvenstveno se slažem sa Evom, zato što današnje vreme podrazumeva da budete spremni na sve. Okej, ponesete iz porodice da budete, tako vas vaspitavaju, bar su mene moji tako vaspitali, da budete pošteni, iskreni, pravdoljubivi, ali u današnje vreme treba da budete 50-50. Da se prema ljudima ponašate onako kako se oni ponašaju prema vama. Ne možete vi, mislim da je ono što kažu, ako vas udari sa jedne strane, pa mu daj ti drugi obraz da vas udari. Ako vas udari u oba obraza, onda će vam slomiti i glavu. Tako je današnje vreme došlo. Tako da mislim da morate malo da povedete računa s kim se družite, ko su vam prijatelji, da za sebe zadržite ono svoje poštenje, svoj, i tako ćete imati mir u svojoj kući, u svojoj duši. Znači, odredite 50-50 kako prema vama, tako i prema njima. Jel je takvo vreme? Dobro, evo, bili su šarenoliki odgovori. Svašta smo čuli, svašta naučili. Možemo sada da uživamo u još jednoj muzičkoj numeri. Katarina, da slušamo pesmu koju si prvu prezentovala u našoj emisiji. Hajde nazdravi bivšoj ljubavi. Pesma koja je najbolje prošla i koju mi traži, eto, na nastupima po 4-5 puta da pevam. E, lepo. Za večer. Mi ćemo večeras, evo, samo jednom. Tako, jednom, ali samo vredno. Jednom. Aplauz za Katarinu. Popiješ.
da sa nekom drugom prolaziš baš pored moga ramena. Tu ispred mene ljubiš nju i grliš je da vidim ja, ali kad mene pogledaš srce ti jače zakuca. Dođi na minut ako smeš, da sa mnom piće popiješ. Hajde na zdravi bivšoj ljubavi, pa se posle njoj zagrljaj radi. Ne mora ni da zna sve što sam s tobom ja ljubavi imala. Hajde na zdravi bivšoj ljubavi, pa se posle njoj zagrljaj radi. Ne mora ni da zna sve što sam s tobom ja ljubavi imala. Hajde na zdravi bivšoj ljubavi, pa se posle njoj zagrljaj radi. Ne mora ni da zna sve što sam s tobom ja ljubavi imala. Hajde na zdravi bivšoj ljubavi, pa se posle njoj zagrljaj radi. Ne mora ni da zna sve što sam s tobom ja ljubavi imala. Kažu da je smet najbolji lek, pa ajde da vas izlečimo sve kada ima malih ekrana. Evo, Vladan će prvi da nam ispriča neku anegdotu ili neki vic. Nikako ja. Ja imam, jako volim da slušam viceve i pogotovo kad ih neko dobro priča, ali ja toliko ne znam da ispričam vic. Ja ne znam i da ga pročitam, a kamo li da zapamti kad mi neko ispriča. Samo se nasmejem i posle pola minuta sam već zaboravio. Dobro, imaš neku anegdotu, nešto da se desilo interesantno na nekom nastupu, na putovanju? Interesantno, privatno nikako ne pričam. Pa šta se desilo? Desilo se skoro na snimanju jednog spota. Voditeljka Ksenija Vujišić će biti u jednom našem spotu, u jednoj baladi. I sad, kao šta ćemo, kako ćemo, naravno priču spotu da smo mi zaljubljeni par, inače smo jako dobri prijatelji. I sad kao, ajde da se u jednom trenutku ljubimo u spotu, pa vidjet ćemo kako će to izgledati. Ako to izgleda emotivno i lepo, zašto da se ne ubaci? Kao ajde. I sad Nemanja Novaković, koji je bio direktor fotografije, drži onu kameru i sad skupila se tu ekipa i mi snimamo jedan od kadrova i krećemo se ljubimo i oni su snimali. Mi smo u jednom trenutku nismo nikako stajali, pošto smo skapirali da se snima i sad samo smo jednom trenutku prestali i pogledali i skapirali da su oni davno prestali da snimaju, ostavili nas kao na krevetu, tako da, eto, to je tako ispalo. Reci mi, šta je Dragana rekla na to? Dragana Mićalović? Ne, nego Dragana Bujišić. Majka Ksenin. Sinoćno se baš pošto ja znam rodicu, pa dobro. Oni su iz vaših krajeva. Sinoć sam se ja čuo baš sa Draganom i ona komentariše da je super spot. Ja samo zanemeo kao, pošto spot je pri kraju, nismo ga još, nije kolorizacija urađena, ali kadrovi su izabrani i ja sam samo učutao, pošto imamo te neke scene, kao, jo, predivan je spot, mogu se lepo ispali. Ja kažem, hvala, kao tu. Eto, žena ljubazna, ko zna, da li ćeš joj sad biti posle ovakvog snimanja spota? Ne, Ksenija i ja smo stvarno dobri prijatelji godinama već, tako da, to je samo bilo. Ksenija, fina devojčica. Jeste. Lepo, Katarina. Pa ja nikad ne bih mogla da se ljubim sa nekim. Glumački, ne znam, meni je to. Ej, tako sam ja iznimno. Ma ja bih mogla. Tako sam ja razmišljala, nikad se neću poljubiti u spotu. Pa nije to gluma, meni je to Katarina. Nije to gluma, bravo. Ne, je to stvar gluma. Ne, ja sam to stvarno, prvi put sam tako nešto uradio i uvek sam bio imao sam stav kao neću se nikad poljubiti u spotu, mada to je stvarno jako lepo izgleda i
dok smo se ljubili, nije to, to je, shvatiš kao deo posla, uopšte ne gledaš to kao na poljubac, kao poljubili ste se, nego eto, to je deo posla, to si odradio i bukvalno je zaboravljeno odmah. Ma da. Mislim, tako, tako ja sam našla. Se uvek stidela kad sam imala takve scene, da uradiš to kao u životu, a posle se stidiš i kažeš to je bio posao, a ne možeš drugačije, bar kad je gluma u pitanju. Možda vi pevači to možete tako drugačije. Nema razloga, drugačije. Nije to, nisu to neki neumesni zato poruci. Ja ne bih mogla. Uvek sam se stidela i nisam volela takve scene. To su samo dodiri ustama, nisu to baš poljubci, pa poljubci. Nije, kako nije, mislim. Mene Zare je poljubio na Ringišpilu kad smo radili Ljubav na seoski način i ono ide onaj točak i mi u onoj korpi, kamera je tu i šta god smo radili to je snimljeno i ne znam, valjda je Dragoslav Lazić rekao Zariću da me poljubi i ja samo što nisam iskočila iz te korpe, ono, potpuno sam se šokirala jer ja sam isto mislila da to ne treba tako, ali Zare je mislio, Bog da mu dušu da prosti, da treba baš kako treba. Sad je došlo drugo vreme. Mi smo prethodni spot sa Draganom Mićalović snimali baš i eto, nismo se ljubili u spotu. E sad vic. Nikad se ne zna sledeći put, da, ajmo na vic. E, ovako, naš jedan brat, Crnogorac, ulazi u kafanu i vidi konobaricu, kelnericu, jeli? I kaže njoj, skuvaj mi kafu, jaka ka ja, a slatka ka ti. I sad ona njemu donosi kafu i on proba, onako kafu, kaže, a, precijenila si sebe. Dobar. Eva? Neki vic? Joj, pa ja volim crni humor i ovih dana mi se događaju neviđene stvari, ali u neviđenoj zemlji moraju neviđene stvari. Tako me neki ljudi zaustavljaju pa me pitaju za Dragana Nikolića da li će da umre, da li će da ostane živ, koliko dugo je već u bolnici, kako je Duško Golumbovski Ozren je umro. A ti, matora veštice, kaže. Strašno. Ti kupuješ. Strašno. Ali meni je to bilo simpatično. Jer negde, mislim, tu je ono što je tužno, to je to što je Dragan bolestan. Užasno. Ali da sam matora veštica, pa jesam. A jeste, vidi me na nogama i vidi me, mislim, tako da... To da, su jeste, stvarno ljudi, ja ne mogu. Ali crni humor je najlekovitiji. Jeste, upravo sam to htjela da kažem, posle svih nedaća u životu koje ste imali, on vas je i održao. Pa ne, ja gledam kroz moje uloge i kroz razne stvari, ali u urgentnom centru sam zaista imala malu ulogu, ali potpuno Srbija se rasplakala i svi su odvalili, zato što sam rekla doktoru da bih više volela da umrem od jednog dobrog infarkta nego od raka. I to je prosto celu ulogu u nekoj drugoj svetlosti prikazalo. Tako da crni humor je dobro. Pa znate, onaj, ma sve, svaki crni humor je divan, mislim, ono, ja volim onaj vic da jedna baba u vozu i jedan pijani mladić i baba sad negoduje što je on pijan, a on kaže, a ja ću sutra da budem treza. A ti ćeš, babo, i sutra biti. I sutra da bude ljud. Kuki, neka anegdota, neki vic. Evo da, vic, ciga vozi auto i vozio tako, vozio i zaspo, napravi udes, sudari, probudi se, nesreća, pogine, sad ide Bogu na istinu. I došao tamo pred Svetog Petra i on ga pita, cigo, gde ćeš, u raj ili u pakao? Pa ja bi u Beć, ako može. Šta znam, svašta ja se dešavalo, moja karijera je dugačka, nijako nije baš nešto preterano diskografska, ali
smijali smo se prošle godine, sreća, bilo je ljeto, ovaj, restoran na ledinama Hollywood za veselja, tako najviše za svadbe i za... E sad ima tu nekoliko sala i sad ova najnovija koja je napravljena pre jedno 2-3 godine. Onako plavi se ovako fino i sad u gornjem dijelu sale takve su pločice i napravljen je bazen, preko bazena su stepenice i tamo su iza bazena mladenci i ujaci, kumovi, ovi glavni gosti, da kažeš. I sad, a pločice u bazenu i na polju iste. Voda u bazenu ista kao pločice. I ravna bonaca, ista površina. Dolaze prijatelji od strane. I sad, neko na stepenice, ali neko ovamo, neko ovamo, ne gledaju ljudi da je voda. Kad su počeli ljudi u odijelima da upadaju u bazen. To je bio spektakl. Ljudi, mi ovamo posle. Ali šta je posle? Posle je bio maskembal, igre bez granica, ono što su bile. Kad je omladina malo popila, ono, to je posle bilo. Oni sami. Sami, to je bilo. Ko na bazenu posle, mislim, eto. Eto kako se upropasti jedno venčanje i kako se proslavi jedan bazen. Eto, tako su otvorili ovaj... I vi ste bili tamo? Da, da, pa to je smeh bio. Pa kažem, gledao sam svojim očima kako upadaju ljudi u bazen, a krenuli da se pitaju. A trebalo bi arhitektu nagraditi, dati mu sedmojunsku nagradu. Voda ista, malo to ljudi ne gledaju, ista boja. Skrivena kamera. Ko skrivena kamera da je bilo. Sada nema skrivene kamere, gledamo nešto na sceni, jedan aplauz. Oprosti mi, draga, sva nevjerstva moja i sve suze koje lila si zbog mene. Shvatio sam kasno šta si meni bila, drugima tebe, a ja uspomene. Reci, soro, rana, s kim i draga spala, provodili s drugim jeseni i zime, ali ja je nikad zaboravit neću, još uvijek je sanjam, šapćem njeno ime. Reci, soro, rana, s kim i draga spala, provodili s drugim jeseni i zime, ali ja je nikad zaboravit neću, još uvijek je sanja, šapćem njeno ime. Prošle ulicama lutam, viđam društvo staro, tražim naša mjesta, srce više ne zna šta to bješe sreća, kajem se al kasno, ljubavi najveća. Reci, soro, rana, s kim i draga spala, provodili s drugim jeseni i zime, ali ja je nikad zaboravit neću, još uvijek je sanjam, šapćem njeno ime. Reci, soro, rana, s kim i draga spala, provodili s drugim jeseni i zime, ali ja je nikad zaboravit neću, još uvijek je sanjam,
još uvijek je sanja, šapćem njeno ime. Došlo vreme da se malo i igramo, delimo nagrade. Vladan i Katarina su jedna ekipa i bore se protiv Eve, Kukija i Neša. Vidjet ćemo ko će biti brži. Mi. Vi ćete biti brži. Dobro, vidjet ćemo šta će pobediti. Brzina ili iskustvo, ili tako? Brzina. Brzina, ajde, navijam. Ja neću da budem pristrasna, a par nepar vam nije pripremio teške zadatke, tako da idemo mi na zadatak broj 1. Dugo te dugo očekujem. Tačan odgovor, bravo! Idemo na zadatak broj 2. Duge noge. Tačan odgovor. Bravo. Pa ženske su pesme, to je, a vi ne stiskate brzo na ženske pesme. Slabo nešto. Dva, nije još ništa izgubljeno. 2-0, ima 5 zadataka, idemo na zadatak broj 3. Ovaj... 3 sekunde, 1, 2, 3. Sad mi. Sad moje, srce moje, da ti... A, Ceca. Ceca. Ceca, bravo! Ceca, gotovo, tako. Ljubi da
2-1. Idemo na zadatak broj 4. Ovo nije bilo fair. Nije bilo fair. Pritiskajte. Pa pritiskamo, ali nešto slabo. Nema na silu. Košava. Bravo, tačan odgovor. On je pritiskao. Idemo i na posljednji peti zadatak. Ceca iz... Pop me kao lek. Tačan odgovor, tačan. Čaša iz koje piješ, neću ti da ti više ja suze doliješ. I brzina su pobedili. Ipak, ali nema veze, mi se samo igramo. I znanje, nije bruka, 4-1, imate bar jedan bod. A i bile su sve ženske pesme, Katarine svirala, tako, stiskala, tako da. U svakom slučaju, evo, stižu vam nagrade. Nagrade ćete dobiti svi, nebitno ko je pobedio, samo se igramo. Evo, nagrade nam stižu od našeg dragog darodavca, Daniela Commerce DOO, koji postoji već 15 godina u Srbiji. I generalni je uvoznik za Golden Rose dekorativnu kozmetiku, Roxanne toaletne vode, Trisa oralnu higijenu, hvala, MM Beauty i Miss Magic farbe za kosu, kao i Elea program za negu lica i tela. A pored veleprodaje i distribucije, maloprodajni objekat pod nazivom Golden Beauty Shop nalazi se u Zrenjaninu u Aviv parku, Novosadski put BB. Radno vreme je svakog dana od 10 do 22 časa i tamo možete naći ovu sjajnu maskaru. Evo, otkri tajnu, molim te, Katarina. Čemu je tajna ove maskare? Ovako, ja sam dugo mučila problem sa dobrom maskarom. S obzirom da ja ne volim da lepim veštačke trepavice, a volim maskaru koja onako lepo izvuče trepavice i podigne ih na gore. Tako da sam našla ovu maskaru i kad sam je vidjela u poklonu, oduševila sam se jer je stvarno fantastična. Prvo, unutra onaj krem nije sivkast, nego je totalno zift crn, tako da je fenomenalno. Eto, znači, već fenomenal. Koristiš, sada imaš još jednu da popuniš tako svoju šminku. Inače, Golden Rose koristim i rumenila njihova i stvarno je kvalitetna šminka i nije mnogo skupa. Eto, sjajna reklama. Katarina, pošto ja ništa to ne koristim, dajem vam. Hvala vam puno.
Hvala vam, Eva, puno. Hvala. Ovo je Golden Rose Wonder Lash maskara koja 12 puta daje više volumena. Evo vidite po Katarininim trepavicama koliki je to volumen, a osim toga ih produžava i podiže. I kao što je Katarina rekla, lako se koristi, prekriva trepavice od vrha, od korena do vrha. Apsolutno, 100%. Sjajna vlakna, sjajna četkica. Ali dobro, evo vidiš, Nešo se zagledao, sjajan je parfem Nešo. Da, da, okej. Okay. Roxen 50 ml, zaista kvalitetan, postojana toaletna voda. Sad smo ja i Kuki malo mirisali svaka čas. Da, ima preko 30 mirisnih nota popularnih. Ovo je za, ovo je za mene novina. Ja inače volim dobre parfeme, ovo je nešto novo, a sigurno ću ga koristiti. E, koristi, ova toaletna voda je zaista postojena i kvalitetna, jeste, možete je dakle naći u Golden Beauty Shopu koja se nalazi u Avivu, u Zrenjaninu, Novosadski put BB. Pored Zrenjanina, Golden Beauty Shop nalazi se i u Aviv parku u Pančevu i u Beogradu. A ukoliko ne možete da odete do njih, tu je i broj telefona, pa možete zakazati i neki savremen tretman. Osim što ima ovako lepu dekorativu, možete zakazati solarium, kiseonik, masažu, pedikir, manikir, depilaciju i tako dalje. Tu su i brojevi telefona 023 3101 240 0 023 3101 410 i 064 867 3527. Sad kad smo ovako lepi i namirisani, možemo da nastavimo našu emisiju. Došlo vreme da malo i pevamo uživo. Evo, prva će se Katarina pripremiti par nepar bendu. Nadam se da nisu pripremili teške zadatke. Idemo, prvi zadatak za Katarinu i jedan aplauz za Katarinu. Našem bendu. Jedan aplauz za Vladana i par nekada. Ukni coro, staru majo.
se kući živ, a najboljih neba odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode. Će Kuki da se pridruži par nepar bendu i jedan aplauz za Kuki. Ivana se kroz vrane šeta.
na kraju ulice, suze su nam takva silenice. Moje ime dala svome sinu, da je sjeća na ljubav jedinu. Ugrijalo, sjasi konce sunce, zadrhtalo vlasojevsko srce. Posle mnogo proljeća i ljeta, Ivana se rozberane šeta. Posle mnogo proljeća i ljeta, Ivana se kroz Beograd šeta. Bravo! Neša nam se vraća na scenu. A naravno, pošto ste svi tako lepo pevali, zaslužili ste još poklona. Sljedeći pokloni stižu vam iz najbolje pekare u gradu Zrenjaninu. To je pekara kod Jefte, najbolje pecivo, najbolji burek, burek sa mesom, sirom, pizza burek, sa čime god poželite, sjajno sveže pecivo, kifle, hleb, perece, žužike, šta god poželite. A osim svežeg peciva, pekara Jefta je poznata i po zamrznutom pecivu. Tako da ako vam dolaze neki gosti i treba nešto na brzinu da ispečete, idite u pekaru Jefta i kupite zamrznute proizvode. A ako kupite 3 kg zamrznutog proizvoda na poklon, dobijate upravo ovu prelepu bakinu testeninu. E pa sad, to što je Katarina rekla da koristi maskaru, ja zaista koristim ovo baš testo za supu, jer je pravo domaće, kao što bake i mame prave, i zato se i zove bakina testanina. To je domaća testanina sa jajima. A osim ove testanine dobit ćete i poklon kore za gibanicu, tako da prave moje domaćice, pravo mesto za vas je Mama's Food pekara kod Jefte. A mi posle emisije idemo na supicu. Idemo dalje. Došlo vreme da naši gosti malo uzmu voditeljsku palicu, neće im teško pasti s obzirom da su se raspričali. Da. Eva prva postavlja jedno pitanje Vladanu. I ja to želim odavno već da postavljam nekom mladom čoveku, jer kad dođete u moje godine, vi onda zaboravite kako ste počeli. Ja više uopšte ne znam ko je na mene uticao, zašto sam ja postala glumica, a pitanje je ko je na vas uticao i zašto ste postali pevač. Ne morate da me persirate. Kako lepo pitanje. Baš lepo. Da, prelepo. Najviše uticao moj otac. Tako što mi je, baš sam bio klinac i krenuo sam da treniram fudbal, on je bio protiv toga. I ja baš krenuo na trening i on stiže autom kući i otvara mi gepek i kaže, imam nešto za tebe. Ja vidim, u pitanju je bila harmonika. Njemu je želja bila još kada je bio dete da svira harmoniku, međutim otac nije to hteo da mu priušti i on to meni kupio, onda sam ja krenuo sa harmonikom, tako da je on je bio najsrećniji čovjek na svetu dok sam ja svirao, tako kad dođu gosti, išao sam na privatne časove i onda sam znao dosta kola i dosta narodnih pesama i onda sam kasnije počeo prešao na klavijature, pa počeo da pevam i završio u magli. Lepo. Lepo, u magli. Drago nam je što nisi otišao da igraš fudbal. Vi to onda ne možete da zaboravite, a u mojoj kući ti ćeš da budeš glumica. Baš je bilo suprotno. Nije da bilo potrebno. Dobro, mene mama nije nešto baš podržavala u tome, ali tata baš jeste. Pozdrav za tatu. Vladane, jedno pitanje za Kukija. Video je potencijal. Za Kukija jedno pitanje. Za Kukija, ja sam ga pitao pre emisije odakle je, pošto sam načuo da je iz mog rodnog kraja, odnosno rodnog kraja mojih roditelja, ali eto, evo pred svima da pitam odakle je. Da. Rodom. Ja sam rodom iz Nove Varoši, to je jedan gradić iza Užica. Kad se ide za Crnu Goru, prezivam se Kukolj po majici, a moj otac je iz Kuršumlije, iz Magova pored Kuršumlije, on se preziva Nestorović, ali pošto je život eto bio takav i nije imao milosti, ja nisam porastao sa mojim ocem, tako da porastao sam s majkom i nosim njeno prezime. Ali eto, Bog je dao da upoznam pre 2 godine brata i sestru po ocu, i eto,
bliski smo sada i vidjeli smo se i upoznali smo se i to, eto, sve to, život. Super. Tako da ja poneki put na ovaj primjer u šoku je bio i Rade Vučković, znaš ko je da. Rade Vučković, da. On je iz Kuršumlije napisao prednju pesmu o Kuršumlije. On kad je čuo da je meni otac iz Kuršumlije, on nije mogao da veruje. Posle se ispostavio pa da su oni čak i neke paše tamo. Da. Šta znam, eto, to je život. Znači, ja govorim da sam iz Nove Varoši, jer nikad nisam bio u Kuršumliji, ali eto, moram i reći da mi je otac iz... Da. Koreni su odatle. Život piše romane. Romani. Kuki, jedno pitanje za Katarinu. Pa evo, pošto ja Kaću poznajem dugo i gospodina Kovačića, čak i ovu numeru koju sam ja uživo pevao putu i pruge, pisao mi je on, ona je pobedila našu Mladinsku saboru 96. godine. Prva nagrada publike. Prva nagrada publike. Pa evo, šta bi te pitao, čujem da radiš novu pesmu, a šta misliš da uradiš ceo album i gde ćete to da izdate ako budete uradili ceo album? Pa ovako, ja za sada imam snimljenih 6 pesama. Mm-hmm. Ova će biti 7. koju budem uradila. Zajedno možda pola godine ili godinu dana ću uraditi još jednu pesmu, pa ću tek onda izdati album, jer vreme je takvo da finansije ne dozvoljavaju da može da se snimi ceo album odjednom. To je ipak skup sport. Jako skup sport. I nama pevačima koji smo na početku karijere, u koju god televiziju čast izuzecima, naravno kao što je KTV i još nekim televizijama, jednostavno traži vam novac da bi se pojavili u emisiji. Bez obzira koliko vi dobro radite posao, bez obzira koliko vi dobro ili lepo pevate, imate dobre pesme, da vas publika prihvati tu gde dođete, da vam pevaju pesme na nastupima, jednostavno na televiziji obično budu pevači koji su već oformljene zvezde, a za nas početnike morate da calnete lovu, kako se danas kaže. Biće bolje. Ja se nadam kad, da će biti bolje. Kad ubodete hit. Pa... Biće bolje. Tako, ja se nadam da će ova pesma koju snimim probiti put sama po sebi, tako da, eto, to je to. Lepo. Katarina, sada jedno pitanje za Nešu. Pa evo, Nešu da pitam, da li će uskoro nešto novo snimati još jedno pitanje bih ga pitala. Kako je bilo... Šta god hoćeš bez... Kako je bilo kod njega na početku, kad je on počinjao u svojoj karijeri, kako je počeo sa snimanjem, kako je uopšte počeo karijeru, profesionalnu karijeru? Vrlo, vrlo interesantna priča. Dobro, ja sam profesionalac, može se reći, od vajkada, jer sam ja završio harmoniku i vrlo uspešno sam svirao harmoniku. Naravno, sada se neću sa tim hvaliti, jer postoje babaroge u odnosu na mene, jer ja odavno i ne vežbam. I u stvari, i pronašao sam sebe da ću to možda bolje vokalno da donesem. Što se tiče diskografije, eto, imao sam Ruždi u Krupu, da li ga je ovaj geometar poslao, ovaj što beleži sve. Ja sam uradio nešto prije toga i onda sam, u stvari, čitavo moje snimanje, znači ja sam pjevao i svirao isto kao i sada, repertoar imam impozantan i tada sam ga imao, sad mnogo veći, naravno, i pevam i pop, rock i jugo nostalgiju i narodnjake, sve pevam živo, što bi, i čak i nešto van granica, ali za moje snimanje je kriv tadašnji direktor PGP-a Đorđe Minkov i moj prvi saradnik Goran Mitić. To su ljudi koji su me naterali da snimam, jer sam ja uvijek govorio kakve veze ima naš. Ali ipak pokaže se da ima, imaš nosač zvuka, pa te čuju ljudi i tamo i ovamo. I onda mene negde slušao Ruždija Krupa, to je inače jedan od najvećih tekstopisaca na ovim prostorima ikada. Čovek je napravio 50-ak mega hitova
I onda on meni ponudi, samo mi je dao prvu strofu i refren od moje pesme Mostovi na Morači. Samo mi je izdiktirao i ako ti se sviđa da dođem u Beograd, on inače živi u Priboju. Ja sam odmah rekao, gospodine Krupa, prvo sam mislio da se neko šali sa mnom jer je bila fiksna telefonija u pitanju. Da. Gospodine Krupa, ako ste ozbiljni, dođite u Beograd koliko je sutra, vi ste meni ponudili pjesmu koja će biti moja lična karta. I tako je. Ja sam to znao toga trenutka, da je to pjesma za mene. Možda i što, eto, Beki je napisao kompoziciju, ja i Goran aranžman, Ruždija tekst, ali ispostavilo se da je to jedan stvarno mega hit i sad je to već antologija i meni je dovoljno da kažem da sam, meni Zoran Kalezić, gdje si Mostogradnja? Znači, kad se zezamo, je baš tako. Smo nedavno pričali s Bekijem da li mu je žao što ti je dao tu pesmu i rekao je da nije, jer možda on ne bi imao sreće s tom pesmom kao što si ti imao. Naravno, to su stvari. To možete da imate, kod mene su bile neke pesme, ali suđeno vam nije. Da. Svaka čovjek mora da čeka i pesma će doći sama. Da ga sama. Pronađe. Ako imamo prostora, tako. Evo, reći ću nešto. Znači, bar za tri pesme, evo. Devojka iz grada nije napisana za Miroslava, napisana je za Dobrivoja Topalovića. Pozdravi je pozdravi, nije napisana za Miroslava, nego za Nadu Topčagić, pozdravi ga, pozdravi. Pa je posle, kad Ivanova korita... Merima nije htjela da snimi tu pesmu. Nije htjela da snimi tu pesmu, nije je prepoznala. Nije ni ali, Goca. Nije ni Goca Lazarević, prvo je ponuđeno Goci. Goci. A Silvana Armenulić je otela od... kako se kaže, o Tome Zdravkovića, ono... Šta će mi život, da, će mi ja, to je Tomina pesma, to naravno. Da, pesma. Ali Toma je dao i rekao je, jeste, to će biti i stvarno jest. I njena lična karta. Znači, to su neke interesantne stvari, Nada to je Topčagić, stvarno, ovo je stvarno Nada istina. Nada Topčagić nije snimila Jeleče. Da. Ona je odbila Jeleče. Jeste. Da. Nešto, jedno pitanje da... za EU sada. Joj, sad da ostanemo sa pevačima. Ne, sad se selimo sa pevanja da. Na nešto malo ozbiljnije. I ozbiljnije su to teme. Akademija, glumište. Mene interesuje, pored onoga što je pola četiri ujutru, što je nervoza, što je avion, pola četiri, šta ćete lepo da nam donesete iz Makedonije, šta ćemo to fino da vidimo iz vaših ruku dela, čime ćete da nas obradujete? Pa, i kako vam je bilo? Da, pa još se to radi. Dina Duma se zove rediteljka koja ima 23 godine i pre godinu dana je diplomirala. Partner mi je Jordan Simonov, a priča je o jednoj izlapeloj babi, ali na jedan poetičan i fantastičan način. Njen sin koji ima oko 50 godina brine o njoj i ona povremeno njega doživljava kao da je on njen muž. I vraća se u neku prošlost i to je, i sad sam se naježila jer u životu mi samo slušamo kao izlapela baba po ovo, po ono. Međutim, ovaj film se bavi time kako je to strašno kad čovjek u starosti pomeša realnost sa irealnim stvarima. Yes. I to je jako lepo. A drugo što volim što idem u Makedoniju, to je to što ja nisam jugonostalgičarka kao vi. I nekako se meni strašno sviđa da su te bivše republike sada države i da nema nikakvih laži oko tih, ja da nikome ni po kakvom republičkom ključu nije tamo pozvao, nego me je rediteljka gledala u jednom drugom filmu na nekom festivalu, da nije na odmet ni dobijati nagrade što ste malo pre rekli i snimati. Ona je mene videla u jednom drugom filmu o jednoj babi i prosto je mislila da nema bolje babe u Makedoniji od mene. Lepo, bravo Eva, nema bolje babe od Makedonije. Volimo kad nam dođete.
uvek nam dobro bude, lepo se provedemo, ali sve što je lepo ima kraj, tako i ova naša emisija, idemo na spomenar. Kao što rekoh malo pre, dođu smo do spomenara, pa da pogledamo koliko će to naši gosti biti ovoga puta kreativni. Was enough and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. But something happened for the very first time with you. My heart melted to the ground, found something true. And everyone's looking round, thinking I'm going crazy. Koliko su naši gosti bili kreativni i šta su nam to ostavili u amanet? Katarina, malo i objašnjenje. Pa ovako, ja koliko puta gostujem kod vas, što mi je jako drago, više ne znam ni sama šta da napišem, ali ono što osjećam u srcu je to da ja volim prvo Danu i sve ove ljude iza koje vi ne vidite, a koji su zaduženi za organizaciju, znači kamermane, režiju, sve vas volim i ljubim. A vodite ili ko ništa? Pa ja sam rekla sve i vodite i tebe naravno. Šalim se, naravno, emocije. Ali tebe vide, ali... Da, mene vide. Danu ne vide, ne vide sve ove ljude okolo. Katarina, emocija je obostrana, mi te volimo, zato te uvek i zovemo i dužimo uvek. I nećemo ti naplatiti, kao što si rekla. Naravno. Vladane? Pa ovako jedno veliko srce, zato što nas je KTV televizija podržala, baš kad smo izdali prvi singl, mislim da je čak... možda nisam 100% siguran, pošto je bilo davno, 2011. Možda čak i premijera naše prve pesme Da tebe ne volim bila baš ovde, pa onda zbog toga veliko srce. Lepo, nemojte to da zaboravite. Nikada. I dođite nam uvek kad budete na vrhuncu svoje karijere. Hvala na poziv. Pozdrav veliki, naravno, i to isto srce, obostrana emocija za ceo bend. Eva? Kuki ili Eva? Eva je prva. Ja? Da, da. Pa ja nisam shvatila da treba da volim televiziju. Ja mislim da televizija služi da pokrećemo neke veće teme. A mi zaista živimo u zemlji gde je
jeziva diskriminacija prema starim ljudima. A ja sam 1. januara napunila 76 godina i mene uveravaju da ja nisam stara, da vam je zabranjeno da budete stari kad ste stari. I tako se i država ponaša prema starim ljudima. I prosto sam imala potrebu da se obratim starim ljudima kao što sam i ja stara i da im priznajem da su stari jer smo stari i da tražim to poštovanje koje nama pripada. I u to ime, evo, Ljubiša donosi cveće. Hvala što ste bili naša gošća. A ja vas isto volim. I mi vas, Eva. Uvek nam je puno srce kada nam dođete. Naravno, cveće i za Katarinu. Kuki, da objasnimo crtež. Ja sam napisao da poštujem i volim vas ovde sve i da mi je zaista ugodno i lepo kad god sam bio gost i nekako... Kad god sam bio pozvan, ja sam vrlo, vrlo rado došao. Neka tako bude i nadalje, takođe emocije obostrano, mi tebe, Kuki, mnogo volimo i drago nam je kad dođeš. Nešo, Jagodana Šlag. Ja sam napisao, neka moji mostovi spajaju ljude dobre volje. Kao kod Andrića. Pa eto, taću prija. Ti neki mostovi, da li virtualni, da li stvarni, spoji su i mene i KTV. I ja stvarno želim da se, naravno, prvenstveno ljudi dobre volje druže i spajaju, da kosmopolitska varijanta pobjedi, da nema mržnje među ljudima, da nema bojazni ni od onog, da kažem, što je malo tamniji od nas ili onog crnog kao kafa, da smo svi... Pa jeste. Naravno. Eto, poslali smo poruku ljubavi za kraj. Poslali smo poruku ljubavi za kraj, da, mostovi samo spajaju ljude dobre volje. Tako je, nadamo se, dragi gledalci, da smo se s vama spojili u ovih proteklih sat i po ili više koliko smo trajali, nadamo se da vam je bilo lepo. Meni je zaista zadovoljstvo što su svi ovi gosti bili sa nama u studiju i veliko im hvala. Hvala i vama što ste bili kraj malih ekrana. Hvala celokupnoj ekipi koja je realizovala i ovo izdanje emisije Talk Show. Hvala Džini koja se i ovoga puta pobrinula za šminku. I naravno, veliko hvala par nepar bendu koji slušamo za kraj. Jedan aplauz.